Reč cipele potiče iz mađarskog jezika. Njih ovde zovu cipe. U Budimpešti ih ima u svim mogućim oblicima i bojama. Ali tu su i unikati koji se prave ručno. Pojedine zanatlije ulažu mnogo truda u proizvodnju obuće. Neke cipele su blistave, jeftine i napravljene od recikliranih materijala. Druge su klasične, prefinjene i načinjene od najkvalitetnije kože. Na primjer kože krokodila, noja, morske raže ili žaba, po svačijem ukusu. Nagyon sok cipőt készítek, általában borjúbőrből. Obično pravim cipele od kravlje kože, ali kože egzotičnih životinja su sasvim druga priča. Inspiriše me da radim sa takvim materijalima. I strukture su veoma različite, razlikuju se i motivi na koži. Oni daju potpuno drugačiji osjećaj. És ez egy kihívás, hogy úgy megcsinálni egy cipőt, hogy az szép legyen. To već predstavlja izazov za mene, to me zabavlja. Naravno, važno je da su cipele lepe, atraktivne i posebne. Mušterija zbog toga zna da takve cipele neće naći nigde drugde. Remélhetőleg majd a gazdája nagyon fog örülni és értékelni fogja. Atila Kovač radi na tradicionalan način. Pravljenje jedne jedine cipele od pertli do đona traje 40 sati. Zanat je naučio od oca i dede. Zanimanje obućara je dugo predstavljalo recept za siromaštvo, ali vremena su se sada promenila. Raduje me to što se ručno izrađeni proizvodi vraćaju u modu, a pre svega to što se ponovo kupuju stvari napravljene u Evropi. Zbog toga naš zanat ponovo živi. Proizvodi koji se prave ručno prave se i srcem i dušom, a to je veoma važno. Njegove mušterije umeju to da cene. Atila Kovač je na početku radio sam, a danas ima 11 zaposlenih. I nastavlja da širi posao. Prošle jeseni je otvorio radnju na ekskluzivnoj lokaciji u Budimpešti. Većina njegovih mušterija dolaze iz zapadne Evrope jer se tamo ponovo plaća kvalitetan rad. Par cipela Atile Kovača košta oko 500 evra, što znači da su za oko 2/3 jeftinije od sličnih u Londonu. U životu postoje dve važne stvari, dobar krevet i dobar par cipela. Ako niste u jednom, onda ste u drugom, kaže kineska poslovica. A u mom kraju, u Londonu, se kaže, ako ti cipele ne sijaju, ne možeš da uđeš. Nekoliko ulica dalje nalazi se prodavnica cipela Please Machine, robne marke iza koje stoji Ana Zabojeva. Njene ideje menjaju klasične predstave o cipelama. Unikati Ane Zabojeve mogu se kupiti već za 100 evra. Dizajnirani su i napravljeni ručno od otpada. Od krpa za sudove, presplaka za sofu, žardinjera ili bakinih kecelja. Mlada Ruskinja pretvara gotovo sve u moderne cipele. Moj prvi par cipela nije bio previše komplikovan. Bio je to lepo dizajniran par uskih sandala. Postavila sam oglas na internet i na sreću bila sam uspešna od prvog dana. Njene cipele su unikati. Ako god želi, može da oblikuje svoj par cipela. Oblik, boja ili kalup, sve se to menja po želji. Učila sam od obućara i u isto vreme sa YouTube-a ili iz drugih izvora. Želela sam da naučim kako da pravim obuću drugačijeg stila. Dakle, učila sam dok sam radila, usput. Svoju obuću i danas uglavnom prodaje preko interneta i to kupcima iz celog sveta. Ovde je važniji dizajn nego udobnost. Njena sledeća ideja su high-tech cipele za mušterije koje su mlade, urbane i vole neobične stvari. Ana Zabojeva i Atila Kovač puno polažu na svoju veštinu, iako im se koncepti razlikuju. Nije važno da li se cipele kupuju za jednu sezonu ili ceo život, važno je da se prave ručno. Ovo nije proizvod za jednokratnu upotrebu. Pravimo cipele koje treba da traju ceo život, dakle najmanje 20 ili 30 godina. One se proizvode ručno, nema tu velike filozofije. Filozófiákat gyártunk, hanem cipőket. Mislim da je zanatska roba sada postala luksuzna roba i ovom veštinom se valja ponositi, treba je naučiti. Svako može da se time bavi. Ako imate 2 ruke, to je dovoljno za početak.